Dragi moji najbrži igrači, dobar dan. Dobrodošli u nedeljno druženje u kvizu Najbrži igrač Srbije. Sigurna sam da ste odmorni, puni energije i dobro raspoloženi, jer nas čekaju jako lepi i interesantni izazovi. Pravila ovog kviza sigurna sam da sada čitate i da ćete u skladu sa njima učestvovati. Sigurna sam da znate i našu parolu. Pamet u glavu, telefone u ruke. Ajmo lagano da se igramo. Uskoro ćemo videti kako izgleda prvi izazov dana. Dakle, potrebni ste mi pobednički nastrojeni. Režija će nam sada pokazati o čemu se ovde radi. Aha, dajte da vidimo malo veću sliku. Pronađite životinju u koverti. Evo i veća sličica. Odgovor je ovde. Ono što je potrebno da uradite jeste da kreirate reč koja označava životinju, jednu životinju, a da iskoristite najmanje tri slova. Dakle, najmanje tri slova, sve ostalo je na vama. Daću vam malu pomoć na samom početku, to je da ne možemo iskoristiti sva ponuđena slova, jer je prosto nemoguće od svih slova kreirati naziv životinje, ali svakako možete iskoristiti tri ili životinju koju ćete kreirati od ovih ponuđenih slova. 10.000 dinara, brza veza, prvi najbrži igrač ko probija led ove nedelje. Čekam vas. Spremna sam da zapišem sve vaše predloge sve dok ne dođemo do tačnog odgovora, mada sam sigurna da će imati prvog pobednika, možda već pri prvom. Krava! Jako dobro, ali nije krava tražena životinja. Idemo dalje, jako brzo, zapisaću vaš predlog da bi svima bilo lakše. Dakle, čuli smo, krava nije krava. Ali ste svakako ispoštovali pravilo, međutim, nismo još uvek dobili traženu životinju. Idemo dalje. Dakle, najmanje tri slova, sve ostalo je na vama. Naziv životinje mora sadržati minimum tri slova. Ali šta bi to moglo biti? Koja druga životinja? Sigurna sam da jako brzo možete kreirati još neku životinju. Pogledajte dobro ova slova. Dakle, svako od ovih slova možete upotrebiti samo jednom. To je jako važno. Ne smete ponavljati slova. Minimum tri slova, sve ostalo je na vama. Kreirajte jednu reč, jednu životinju tačnije. Tačan odgovor je ovde u koverti, želim da je otvorimo čim pre. 15.000 dinara, brza veza. Čuli smo krava. Nije krava, šta bi to još moglo biti? Isto toliko jednostavno koliko i krava. Dakle, sve što je potrebno jeste da pogledate ova slova koja su ponuđena i da kreirate jednu životinju. Najmanje tri slova, napominjem. Šta bi to moglo biti? Nije teško, verujte mi. Nema potrebe da komplikujete sebi bilo šta. Samo pogledajte ova slova, bit će vam poprilično jasno šta je u pitanju i sigurna sam da ću jako brzo imati pobednika. Ovo je prva igra, tek se zagrevamo. Čekam prvog pobednika, nekoga ko će uzeti 15.000 dinara. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dajte mi odgovor. Dajte mi odgovor. Odgovor je lav. Lav. Zapisat ćemo, jako dobar predlog, ali nije to tražena životinja. Idemo dalje, jako brzo, halo, dobar dan. Dobrodošli, dajte mi odgovor. Odgovor, lav. Lav, ne, to smo već čuli. Molim vas, pažljivo slušajte, nemojte ponavljati predloge koje smo čuli do sada, zato su zapisani ovde. Ko ima još neki predlog? Dakle, ukoliko nije krava, ukoliko nije lav, koja bi to životinja mogla biti? Nema mnogo opcija, a da je u pitanju dobro poznata životinja, za koju svi znate, svi ste čuli za naziv te životinje,
a ja znam da ću svakog trenutka imati pobednika za ovu igru, 15.000 dinara. Nije teško uopšte, verujte mi. Ne postoji mogućnost da iskoristite sva slova. Pomoć koju sam vam dala jeste da naziv mora sadržati najmanje 3 slova. Svakako ne možete iskoristiti sva od ponuđenih slova. Halo, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, izvolite. Slušam odgovor. Ja se čujemo. Čujemo se jako dobro. Dajte mi odgovor. Slon. Slon. Jako dobro, ali nije slon tražena životinja. Dakle, čuli smo krava, lav, slon. Ukoliko nije ništa od toga, šta je? Halo, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Da li ste tu? Ja vas čujem. Halo, halo. Da li ste tu? Razgovarajte sa mnom, molim vas. Idemo dalje. Halo, dobar dan. Riba. Riba. Jako dobar pokušaj, ali nije riba tražena životinja. Šta bi to još moglo biti? Ukoliko nije ništa od ovog. Čuli smo krava, lav, slon, riba. Sve manje i manje mogućnosti. Moramo iskoristiti najmanje 3 slova. Sve ostalo je na vama. Znate da ne postoji varijanta da iskoristimo sva slova. Znate da je nagrada 15.000 dinara, da je u toku brza veza, da čekamo prvog pobednika. Jako dobre predloge sam čula do sada, ispoštovali ste pravilo, ali još uvek nemamo traženu životinju. Ona se nalazi ovde u ovoj koverti koju ću otvoriti jako brzo, sigurna sam u to. Tim pre što znam da volite ove igre, volite igre rečima, ovo nije ništa teško. Tek se zagrevamo i na pravom smo putu. Naziv životinje je isto toliko jednostavan koliko i ovo što smo čuli do sada. Šta bi to moglo biti ako nije ništa od ovog ispisanog? A da pritom iskoristite ponuđena slova najmanje 3, sve ostalo kako želite. Dakle, dobro poznata životinja. Laka igra, zagrevamo se. Neko u ovom zagrevanju može uzeti 15.000 dinara. Brza, najbrža veza. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Vas. Jako, jako dobro, ali nije irvas tražena životinja. Dakle, sada je jako, jako malo opcija ostalo. Jako, jako malo. Pogledajte dobro sva ponuđena slova. Potrebno je da iskoristite najmanje 3 slova. Možete iskoristiti slova koliko želite. Znate da ne postoji mogućnost da iskoristite sva. Ali u svakom slučaju najmanje 3 slova mora sadržati naziv vaše životinje. Za taj naziv dakle, naziv vaše životinje može sadržati i 3 slova, 4, 5, koliko god želite, samo znate svakako da ne može sadržati sva ova ponuđena slova. Odgovor je jednostavan koliko sve ovo što smo čuli do sada, a opcija je jako, jako malo ostalo. Stoga, budite brzi i iskoristite svoju šansu, uzmite 15.000 dinara. Za naziv jedne životinje, ajde da otvorimo ovu kovertu čim pre. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Slušam odgovor. Odgovor je bik. Bik? Da. To smo čuli malo pre. Zapisujem vaše netačne odgovore upravo iz razloga da ih ne biste ponavljali. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Slušam odgovor.
Dajte mi odgovor. Dobar dan. Ja vas čujem, dajte mi odgovor. Da nije prase. Prase? Nije prase, zapisat ćemo. Ali isto tako jednostavno koliko i ovo sve što smo čuli do sada, a sve manje mogućnosti. Dakle, životinja, dobro poznata. Čuli ste za nju sigurno. Najmanje tri slova. Halo, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Da li ste tu? Slušam odgovor. Da nije paun. Kako ste rekli? Paun. Paun. Jako, jako dobro, ali nije to tražena životinja. Sada smo definitivno jako, jako blizu. Nagrada je 15.000 dinara, 20.000 dinara, kaže režija. Da. 20.000 dinara, brza veza, tražimo jednu životinju. Ukoliko imate životinju koja nije ni jedna od ovih koje smo čuli do sada, sigurna sam da osvajate 20.000 dinara, jako, jako smo blizu rešenju. Pobednikom, naziv životinje, najmanje tri slova mora sadržati. Pogledajte ova ponuđena slova. Životinje sadrži četiri slova. Dakle, sada ste dobili veliku, veliku pomoć. 20.000 dinara završava na slovo A. Ovako ćemo to da predstavimo. Dakle, naziv životinje sadrži četiri slova, ni manje ni više, i završava na slovo A. Upravo sada ste dobili veliku, veliku pomoć. Nagrada je velika, 20.000 dinara. Nemojte čekati, nema mnogo mogućnosti. Dobro pogledajte ponuđena slova, budite brzi, najbrži, budite ovde čim pre. Uzmite 20.000 dinara za naziv životinje koja sadrži četiri slova, čije je poslednje slovo, slovo A. Pogledali ste, znam, neko će biti ovde svakog trenutka i dati mi tačan odgovor. Čekam pobednika prvog za danas, tek se zagrevamo, jako lepe igre na planu. Ajde da rešimo ovo čim pre. Odgovor je ovde u koverti, sigurna sam da ćemo je svakog trenutka otvoriti. To jest da ćemo čuti tačan odgovor. Dakle, četiri slova vidite na ekranu, poslednje slovo je slovo A. Možete iskoristiti samo ponuđena slova, nemojte ponavljati niti jedno od ponuđenih. Dakle, koja je životinja u pitanju? Šta se to nalazi u ovoj koverti? Dobro poznata životinja, čuli ste za njen naziv. Mogućnosti je ostalo jako, jako malo ukoliko imate u vidu ovo što smo čuli do sada. Jako dobre predloge sam čula, ispoštovano pravilo, međutim, sada je definitivno krajnje vreme da dobijem pobednika. I da menjamo igru, da se igramo dalje, naime, želim što više pobednika danas. Ovo su vikend igre, što znači lake, relaksirajuće igre koje vi volite. Ovo nije ništa teško, imate veliku pomoć i dovoljan motiv od 20.000 dinara. Dakle, tražimo životinju. Četiri slova, poslednje slovo je slovo A. Koja bi to životinja mogla biti? Znam da znate, znam da imam dobre igrače i da ćemo ovo rešiti svakog trenutka. U pitanju su sekundi, sigurna sam, koji nas dele od otvaranja ove koverte i od pobednika koji će uzeti 20.000 dinara. Da li ste dobro pogledali ova slova? Da li imate ideju? Sigurna sam da imate, da znate o čemu se ovde radi. Dakle, jako, jako smo blizu samom rešenju. Halo, dobar dan. Halo, Kuna. Kako ste rekli? Kuna. Kuna? Ne. Nije to tražena životinja. Jako dobar pokušaj, ispoštovano pravilo, ali šta ćemo sad? I dalje čekam pobednika. Daću vam
drugo slovo. Drugo slovo je slovo R. Aha, sada definitivno sam sigurna da imam pobednika. Imamo drugo slovo na ekranu. Imamo i poslednje slovo. Znamo da naziv životinje sadrži 4 slova. Šta bi to moglo biti? Odgovor je ovde u koverti. Ovo je vaša poslednja šansa da osvojite 20.000 dinara. 4 slova. Drugo slovo je slovo R. Poslednje slovo je slovo A. Odgovor je ovde u koverti. Čekam prvog pobednika. Imala sam mnogo najbržih igrača do sada, jako dobrih pritom, ali još uvek nemamo pobednika. Sada smo na domak rešenja i sigurna sam da će sledeći poziv doneti pobednika. 20.000, naziv jedne životinje. Mislim da je vrlo, vrlo jednostavan zadatak pred vama. Veliku pomoć ste dobili i samo je pitanje ko je najbrži. 4 slova. Imamo drugo i poslednje slovo. Imamo nekoliko pokušaja. Ispisani su svi predlozi koje smo čuli do sada. Još uvek nemam pobednika. Šta bi to moglo biti? Iskoristite ponuđena slova. Iskoristite ih tako da u ovom nazivu od 4 slova popunite prvo i treće. Drugo i četvrto znamo, dakle drugo slovo je slovo R. Četvrto slovo je slovo A. A ovo je vaša poslednja šansa, poslednja mogućnost. Krajnje vreme da uzmete 20.000 dinara. Više od ove pomoći ne verujem da će režija dozvoliti, da će pružiti. Stoga sledeći poziv mora doneti pobednika. Ne znam koliko tačno vremena preostalog za ovu igru. Bojim se jako malo. U pitanju su sekundi. U pitanju je poslednja šansa. Čekam pobednika. Imamo drugo i četvrto slovo tražene reči. Sve vam je jasno. Na ekranu vidite sve. Na ovoj tabli vidite predloge koje smo do sada čuli. Dakle, koja bi to životinja mogla biti? Ko će biti moj prvi pobednik danas? 20.000 dinara, ali i krajnje vreme da budete ovde. Iskoristite ponuđena slova. Formirajte vašu reč tako da umetnete jedno slovo na prvo mesto i jedno slovo na treće mesto. Dakle, drugo i četvrto slovo imamo. 20.000 dinara. Krajnje vreme da dobijemo pobednika. O čemu se ovde radi, ko će mi reći? Jako mnogo najbržih igrača danas. Jako dobri pokušaji. Volite ovu igru. Volite generalno igre rečima. Dala sam veliku pomoć. Motiv je sasvim dovoljan. 20.000 dinara. 20.000 dinara ide mom prvom pobedniku. Mnogo je igara na planu. Želim što više pobednika. Sigurna sam da je neko ovo rešio do sada. Sigurna sam da neko zna o čemu se ovde radi. Mislim da čak svi znate o čemu se radi, samo je pitanje ko je najbrži. Koverta je ovde, ja sam spremna da je otvorim. Dobro poznata životinja, 4 slova, imamo drugo i četvrto slovo. Isto tako imamo i poslednju šansu. Dakle, krajnje vreme
da dobijem pobednika. Sigurna sam da neko ovo može da reši. Sigurna sam da će neko uzeti 20.000 dinara. Poslednja šansa. Iskoristite ponuđena slova. Nedostaju samo dva slova. Želim prvog pobednika ovog trenutka sada. 20.000 dinara. Velika pomoć. Ne znam koliko mogućnosti imam. Svakako jako, jako malo. I jako malo vremena, a mnogo novca s druge strane. Stoga, budite brzi. Najbrži, krajnje je vreme da rešimo ovo. Životinja. Nedostaju dva slova. Faktički, za ta dva slova vi dobijate 20.000 dinara. Šta više da vam kažem, kako da vam pomognem? Više od ovog ne smem da kažem, jer bih u tom slučaju rekla rešenje, a to ne smem. Potrebno je da mi kažete vi rešenje i da vi kao moj prvi pobednik danas uzmete 20.000 dinara. Krajnje je vreme da se uozbiljimo i da rešimo ovo. Nedostaju dva slova. Ne znam da li smo, ne pamtim kada smo imali jednostavniju igru. Prva igra, tek se zagrevamo. Divne igre na planu, igre koje volite. Želim što više pobednika. Ajmo da rešimo ovo sada, ovog trenutka. Halo, dobar dan, dobrodošli. Halo. Dobar dan, slušam odgovor. Dobar dan, je li u pitanju srna? Srna? Ne, ne, to nije bila tražena životinja. Orka je tražena životinja. Ali, nema potrebe da očajavate. Ovaj novac se prebacuje na sledeću igru. Dakle, 20.000 dinara prelazi na sledeću igru, ide pobedniku. Dakle, pronađite izreku... Režija, ovo je teško. Da li možemo da damo više novca? 25.000 dinara, dobro. Dakle, motiv je dovoljno jasan, veliki, lep, ali je zadatak i dalje težak. Sada mi je potreban najbolji i najbrži igrač. Imamo izreku. Imamo četiri reči. Rep. Ko čerep anko olo bžile. Šta bi to moglo biti? O čemu se ovde radim? Ko će mi reći? Reći će mi moj pobednik. Ja nemam kovertu kod sebe. Dakle, ukoliko možete ovo da rešite, budite ovde sada ovog trenutka. Znam da je zadatak težak. Tražimo izreku, to vam je jasno. Jasno vam je da se izreka sastoji od četiri reči. Slova unutar reči su ispremeštana. Vrlo zbunjujuće ispremeštana. Ali, odgovor je pred vašim očima. I ukoliko se malo posvetite, odvojite svoje vreme, malo svog vremena za ovu igru, u prilici ste da uzmete 25.000 dinara. Ukoliko mislite da ne možete i da je preteško, nemojte pokušavati, razumem potpuno, ali predlažem, ukoliko želite da se igrate, ukoliko želite da uzmete 25.000 dinara za jednu izreku, da se koncentrišete. Širom otvorite oči, dobro pogledate ova slova. Dakle, unutar reči je potrebno ispremeštati slova tako da dobijemo logične reči, potom i logičnu celinu, to jest izreku. Sva slova su na broju, ne smete propustiti ni jedno, niti dodavati slova. Sve je to.
Režija, da li možemo da damo neku pomoć ili da promenimo igru? Ne znam koliko je ovo lako, bojim se da nije uopšte. Kažu, nema pomoći, ali nam daju 30.000 dinara. Da. Za najbržeg i najboljeg igrača ide 30.000 dinara. Razmislite, šta bi ovo moglo biti? Ovo je sasvim dovoljan motiv da se posvetite, da odvojite vreme i da pronađete tu izreku. Dakle, u pitanju je srpska narodna izreka. Čim je narodna, mora biti da smo je čuli, da je poznata. Ali znam da je zadatak težak. Verovatno ne možete da se setite o čemu se ovde radi. Nemam kovertu. Ukoliko kreirate izreku od ovih ponuđenih reči, onda ste vi sigurno pobednik. I juče smo tražili izreku, ali ovo je daleko teže, bojim se. Zbog toga neću da molim, nego da tražim režiji 35.000 dinara. Dakle, insistiram na tom iznosu. Hvala li. Dakle, 35.000 dinara. Gde radi? Ali, znamo svi šta su izreke. To su narodne mudrosti koje su obično dobro poznate, koje učimo još od školskih dana. Ali, molim vas, budite sigurni da ste na pravom putu, da znate tačan odgovor i samo u tom slučaju budite ovde, onda ćete svakako uzeti 35.000 dinara. Dakle, nema pomoći od strane režije. Iznos jesu povećali, istina, ali nam zadatak nisu olakšali. Izreka. Samim tim što je izreka, znači da smo čuli za nju, da je verovatno često i koristimo, dobro je poznata, ali više od toga ja nažalost ne mogu da vam kažem. Ono što mogu jeste da vas uputim u pravilo igre, to je da imamo 4 reči i da su unutar tih reči ispremeštana slova. Vi treba da ih poređate tako da dobijemo logične reči i potom logičnu celinu, to jest izreku. 35.000. Ukoliko poznajete naše narodne, srpske izreke, pokušajte da rešite ovo. U svakom slučaju, odgovor jeste pred vašim očima. Zadatak jeste težak, ali 35.000 dinara je nagrada za jednu izreku, za jednog pobednika. Ne mogu da dam bilo kakvu asocijaciju. Da vam pomognem po pitanju bilo koje reči, jer ja ne znam o čemu se radi i režija neće da mi kažem. Režija. Juče je izreka bila lakša. I dali smo čak i više novca. Da, da, za lakšu izreku više novca. Dakle, ne tražim, samo kažem da 40.000 bi trebalo da bude nagrada. Hvala lepo. Kako me slušaju danas? Dakle, 40.000. Uporno povećavam ovaj iznos, ne verujem da će ići više od ovoga.
Uradila sam sve što sam mogla za vas, da vam pomognem ne mogu, ovo je moje iskupljenje na neki način. Ovaj iznos koji je porastao na 40.000 dinara. Potrebna mi je izreka. Potreban mi je najbrži i najbolji igrač danas. Neko ko je dobar na izrekama. Neko ko je spreman da se posveti i koncentriše. Da iskoristi sva ponuđena slova tako što će ih ispremeštati da bismo dobili logične celine. Prvo logične reči, potom i logičnu celinu, to jest izreku. Budite brzi. U pitanju je 40.000 dinara. Odgovor je pred vašim očima. Zadatak nimalo lak, znam, ali je namenjen najboljim igračima. Iznos novca je proporcionalan težini zadatka. Šta bi ovo moglo biti? Ko će mi reći? Ajmo da rešimo ovo sada. O čemu se ovde radi? 40.000 dinara. Iskoristite sva slova. I da dobijemo konačno tu izreku. Da dobijemo pobednika, najboljeg i najbržeg igrača. Režija neće dati bilo kakvu pomoć, očigledno. Sve što sam uspela da uradim jeste da se izborim za više novca. Nagrada je 40.000 dinara. Igra verovatno nije za svakog. Jako je težak zadatak, namenjen najboljim i najbržim igračima. S druge strane, ono što mi uliva nadu jeste saznanje da imam jako, jako dobre igrače. Da volite ove igre, da poznajete naše narodne izreke, stoga sam sigurna da će neko jako, jako brzo uzeti 40.000 dinara. Jedna izreka, jedan pobednik. Želim da završimo ovu igru čim pre. Ukoliko vam dam 45.000 dinara, režija, jel može? Hvala lepo. Dakle, 45.000 dinara, ali želim da ovo završimo sada. Nemojte odustajati, nemojte se predavati. Odgovor je pred vašim očima. Sve što tražim jeste malo vaše posvećenosti, koncentracije, širom otvorene oči. Ulepšajte sebi vikend, uzmite ovih 45.000 dinara. Jako sam znatiželjna ko će biti pobednik u ovoj igri. Nemojte odustajati. Jako lep motiv, 45.000 dinara. Ukoliko niste pogledali, mislim da imate još malo vremena da kreirate izreku. Iskoristite sva ponuđena slova. Znate da imamo 4 reči, da su slova ispremeštana unutar reči, da je potrebno da ih poređate tako da dobijemo logične reči, potom i logičnu izreku. Znate i da je nagrada 45.000 dinara. A ja duboko verujem da želite sebi da ulepšate vikend i da uzmete ovaj iznos. Nagrada je jako lepa, zadatak jeste težak, ali iznos novca je proporcionalan težini zadatka. 45.000 dinara, mislim da to nije lako zaraditi. Ali, neko ko želi malo da se potrudi, može vrlo jednostavno uzeti ovaj iznos. Dakle, sve što tražim jeste malo vašeg vremena, širom otvorene oči i posvećenost ovoj igri.
Ne budite brzopleti, ali budite brzi. Najbrži. Uzmite 45.000 dinara za jednu izreku. Četiri reči. Režija, rekla sam da je jučerašnja igra bila lakša. I zbog toga 50.000 želim da vidim ovde na ekranu. Dakle, ne tražim, insistiram sada na tome. Režija. Kažu, može. Ali to je poslednja ponuda. Upozoravaju me vrlo, vrlo glasno i napominju da ne pokušavam više ništa da uradim. Kažu da je poslednja šansa u pitanju. Dakle, krajnje vreme da rešimo ovo. 50.000 dinara, više od toga nema. Nema više novca, vrište mi ovde u slušalicu. Samo da znate, to ne možete čuti srećom. Ali možete videti da je nagrada 50.000 dinara. Da tražimo izreku. I ukoliko se posvetite, odvojite malo vremena. Razmislite šta bi ovo moglo biti. I ukoliko ne budete odustali na putu ka rešenju, možete osvojiti 50.000 dinara. Ukoliko iskoristite svako slovo i formirate izreku, dajem vam 50.000 dinara. Ko će biti pobednik? Jedan pobednik. Čekam ga. Čekam svog pobednika koji će uzeti 50.000 dinara. Ali ograničeni smo vremenom. Ja se neću još dugo zadržavati ovde. Uskoro je kraj. Vreme je naš neprijatelj u ovom slučaju, ali može i da radi za vas ukoliko me poslušate. Nemojte odustajati. Pogledajte dobro. Sva ponuđena slova, svaku reč. Razmislite šta bi to moglo biti. Budite brzi, najbrži i uzmite 50.000 dinara. Poslednji minuti, poslednja šansa, dakle, krajnje je vreme da rešimo ovo. Ko će biti moj pobednik? Jedna izreka, jedan pobednik. Jedna, ali vredna nagrada od 50.000 dinara. Ulepšajte sebi vikend. Znam da nije igra koja može da se odigra tek tako uz ispijanje kafe. Jasno mi je, potrebno je malo truda, ali za ovo se, ja sam sigurna, vredi pomučiti. 50.000 je u pitanju. Kao što rekoh, vreme je naš neprijatelj, ali nekome će doneti veliku, veliku sreću. Jedna izreka, jedan pobednik i to je to. Malo vremena, mnogo novca, broj telefona 09-01-500-502. Sve dok vidite broj telefona na ekranu, možete biti ovde. Iskoristite svoju šansu. Ovo je vaše vreme, vaša šansa, vaš novac. Za tačan odgovor. Izreka. Mora da je dobro poznata čim je izreka u pitanju. Odgovor je pred vašim očima. Da li ste sigurni u svoju izreku? Ukoliko jeste, budite najbrži. 50.000 dinara vam je na dohvat ruke. Jedna jedina izreka. Jedan pobednik. Poslednji minuti, poslednja šansa. Vreme nam ne ide u prilog. Ali to je tako. Izreka.
dobro poznata. Jedan pobednik, 50.000 dinara. Sve dok vidite broj telefona na ekranu, možete biti ovde. Posle toga se pozdravljamo, do sutra, ali nemojte čekati sutra, iskoristite ovu šansu sada. Budite ovde ovog trenutka. U pitanju su poslednji minuti, krajnje vreme, krajnje vreme da rešimo ovo. Spremna sam da čujem odgovor. Čekam pobednika, ne znam tačno koliko minuta do samog kraja. Ali znam da jako brzo moram imati pobednika. Ko će to biti? Neko ko zna o čemu se ovde radi, ko je dovoljno vremena posvetio ovoj igri. Nemojte čekati na više novca, kaže režija. Neće povećati iznos. Vreme nam ističe, kraj emisije. Da, kraj emisije, tako su mi upravo rekli. Definitivno, krajnje vreme da dobijem pobednika. Želim sa pobednikom da odjavim ovu emisiju. Ukoliko imate rešenje, nemojte odustajati, budite ovde sada ovog trenutka. U pitanju je 50.000 dinara, jedna jedina izreka, jedan pobednik. Najbolji i najbrži igrač danas, koji će uzeti jako veliki iznos novca. Iznos je proporcionalan težini zadatka. Sada je krajnje vreme da pozovete ukoliko imate rešenje. Ukoliko nemate, nemojte pokušavati, vremena više nema, odustanite. Imali smo dovoljno vremena do sada. Sada je došlo vreme za nešto drugo, došlo je vreme za kraj emisije i da dobijemo pobednika. Dakle, ukoliko ne znate, da, pojavio se satić na ekranu, 2 minuta do kraja, 3, 2, 1, kreće. Pripremite telefone. Ukoliko znate o čemu se radi, budite ovde. Nemojte čekati da se pojave 4 nule na ekranu. Manje od 2 minuta do kraja. Manje od 2 minuta da čujemo. Tražimo izreku. Čekamo pobednika. Jako lepa nagrada je u pitanju. 50.000 dinara, ali minut i desetak sekundi do samog kraja. To je rok određen za rešenje. Toliko nas deli, minut nas deli od samog kraja. Dakle, ukoliko niste ni pokušali do sada, ukoliko ne znate, odustanite, ne vredi više. Ukoliko znate rešenje, ukoliko ste sigurni u tu izreku, ukoliko ste iskoristili sva slova i znate da ste u pravu, budite najbrži, budite ovde. U roku od 35 sekundi. 50.000 dinara, to je vaš novac, vaša šansa. Želim da odjavim emisiju sa pobednikom. Ko je najbrži? Ko je najbolji? Ko može ovo da reši? Jako malo vremena. Tražimo izreku. Čekamo pobednika. 5 sekundi do kraja. To je sve što imamo. Halo, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dajte mi, molim vas, izreku. Preko preče, naokolo bliže. Preko preče, naokolo bliže. 50.000 dinara ste osvojili. Da, zaista ovo beše preko preče, hvala, naokolo hvala. Bliže. Jel bilo teško? Otišli ste. Kako god. Čestitam, osvojili ste 50.000 dinara. Igre.
Danas je moj pobednik uzeo 50.000 dinara. Vidjet ćemo šta će sutra biti. Ono što ja mogu da obećam jesu igre koje volite. Potrebni ste mi pobednički nastrojeni. Do sutra, doviđenja i prijatno.